ostale, ja bih još jednom eto da se zahvalim i vašim gledaocima i da pozovem sav solidarni narod, znači sutra petak 23. ispred narodne ili kako je neki vole zvati i nenarodne skupštine, da je povratimo narodu. Čekamo vas da stanemo rame uz rame. Stiže nam polako proleće. Kako u Srbiji znamo da dolazi proleće? Pa tako što se po našim kanalima sve više i više kao gosti pojavljuju razni ljudi koji se bune, koji štrajkuju, što uopšte po Beogradu se sve više štrajkuju i buni. A Boga mi je širom Srbije. Na moje veliko zadovoljstvo sa nama je gospođa Ana Obradović, jedan od organizatora generalnog štrajka koji će se održati 23. aprila ispred Skupštine u Beogradu i jedan od onih ljudi koji najavljuju, sad smo tu i ne idemo dok ne izvršimo promene. Gospođa Ana, puno vam hvala što ste pristali da odvojite vreme da malo se družite sa nama i dobro vi nam došli. Hvala vam lijepo, bolje vas našla, hvala što ste me pozvali i dobar dan još jednom. Pričajte nam o protestu, kažite nam prvo, zaista sezona je protesta. I meni lično malo liči na ono vruće leto koje smo imali prošle godine, 4 puta su prijavljivali Novu Srbiju. Evo, vi ste otprilike druga ekipa ili treća koja kaže da će sada ići do kraja i posle vaše revolucije sve se menja. Živjet ćemo u jednoj srećnijoj i ne znam, ono, zadovoljnijoj zemlji. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Da li vi gledate i da li, kako da kažem, kakav je vaš odnos prema tome što prosto vidite da toliko štrajkova ima? Zašto mislite će baš vaš štrajk biti taj koji će promeniti sve? Pa, moram da kažem, nije to naš štrajk. To je štrajk svih nas. Razlika u ovome bi ovoga puta trebala da bude u solidarnosti i jedinstvu svih nezadovoljnih građana po bilo kakvoj osnovi. Samim tim ne postoji usko interesna grupacija koja se bori za samo jednu stvar. Mi smo pozvali građane, što posredno, što neposredno, da dođu sa svojim listama zahteva, sa svojim razlozima nezadovoljstva, pojedinačnim, grupnim, udruženja, pokreti, tako šta je sve ono što vama smeta. Tako da je težište ovog puta nije na organizatorima, nego na samom narodu. Znači, do vas je... Hoćete li, možete li, želite li i da li ste spremni za promene? U svakom drugom slučaju, ukoliko su odgovori na ova pitanja ne, onda je i naša borba apsolutno uzaludna. Tako da, eto, to su razlike između uskointeresno profilisanih protesta i ovoga što treba da obuhvati i poljoprivrednike, i vernike, i nevernike, i vakcinaše, i antivakcinaše. Prosto jedna priča koja treba da obuhvati pravo na rad i sva ostala građanska prava koja nam se Ustavom garantuju, koje već godinama unazad praktično pa i nemamo osim na papiru. A kažete mi, vi ste jedan, koliko sam ja video, širok front zapravo udruženja i ljudi koji su nezadovoljni. Ko sve, da nabrojimo, ko sve čini taj front? Koje su to sve organizacije i udruženja stali za generalno? Pa vidite ovako, za sada potpisnika ima dosta. Sad kad kažem potpisnika koji su dali podršku, u samom organizacijenom odboru generalnog štrajka nalazi se malo više od 10 različitih organizacija. Bili smo ideje da ne objavljujemo imena učesnika, niti organizacija, jer je ovde nekako postalo sasvim normalno da se buši, kopa, izmišlja, laže, vrši pritisak na pojedince ili na više njih. Tako da ću ja u suštini ostati mahom pri tom stavu, ali ću napomenuti da su uspele da se dogovore potpuno diametralno suprotne organizacije sa leve, recimo, i skroz desne strane,
da sednu zajedno i da nađu zajednički jezik zarad boljeg sutra. Takođe, podršku su dali određeni lekari koji se izuzetno zalažu za vakcinaciju i oni koji su, ajde da kažemo, izrazito protiv. Tako da je to jedan zapravo izuzetno široki front i ideja je da pokažemo da su nam problemi koje svi zajedno imamo veći od svih naših podela, jer to je jedini način da se oslobodimo ove tiranije. Dobro, sad moram da vas pitam čemu ta mistika, jednostavno, ko doživi petak 23. u koliko sati? U 9 ujutru. Što tako rano? Pa radni je dan, treba da se predaju zahtjevi po institucijama za ostavke koje smo najavili. Tako da moramo malo obići predsjedništvo, malo gradsku skupštinu, malo vladu. Tako da to ne možemo subotom, nedeljom ili nekim drugim pogodnim danima kada je svima zgodno da dođu da protestuju. Tako da petak, mislim, ljudi inače štrajkuju kad je radno vreme, pa... Eto, zato. A da vam kažem sad što se tiče mistike, probah da objasnim, vrlo je nezgodno kada sad recimo poznaju vas iz neke ljude, iz neke druge priče, onda ovi neće sa ovima, oni neće sa onima, levi neće sa desnima, četnici neće sa komunistima, i onda se to već unapred, taj front i ta borba rasipa, ta energija neosnovano, zato onako centralno, mistično, ko se pojavi 23. moći će da vidi ko su ti famozni organizatori koji stoje iza, jeli, onog simpatičnog Spasoja kog smo stavili da nam bude predvodnik. Će biti oni šokirani kad vide jedan drugi, oni znaju za sebe ili... Ne, ljudi koji su unutar same organizacije, oni znaju naravno i viđaju se i sastanče zajedno i tako dalje. Mi smo zamislili ovu priču tako i kad smo prvi put pozvali na te sastanke, rekli smo: gospodo, ideologiju i sujetu ostavite ispred vrata. Jedino tako možemo razgovarati ako mislite da ovde dođete pa da pričate te neke priče koje se unazad pričaju 100 godina, onda prosto ne možemo naći zajednički jezik. I mogu da vam kažem da je većina pozvanih prilično onako, ajde da kažem, nije baš skroz jednostavno, ali suzbili su potrebu tu za indoktrinacijom u kojoj su godinama, s koje gode da su strane, i prosto su pružili ruke jedni drugima. Ideja je također da se pokaže zapravo to jedinstvo i iako ima razlike u ideologiji, u mišljenju, u razmišljenju, možda čak i u načinu uređivanja društva, ali prosto te razlike moraju sada da ostanu po strani. Dobro, da li ste se složili barem u neke tri tačke ili četiri, onako svi ste se oko toga i samo to štrajkujete, odnosno samo te, kako da kažem, ispunjenje samo tih uslova, ili imate širok front, pa sad deo bode u bode? Pa mi imamo izrazito širok front. Znači, od ekologije, preko radničkih prava, privrede, ekonomije, školstva i tako dalje. Znači, to je baš onako jedan širok front, pa je otprilike tu ko je bliži kom delu fronta, tako i delujemo. Ne znam koliko me možete razumeti. Znači, ako ja danas pričam o radničkim pravima i o velikim porezima, nametima i taksama i tako dalje, neko iz nekakve drugačije grupacije pričat će o nečem sasvim drugom, neki će govoriti o nacionalnim resursima, i šta je sve što se mora sačuvati unutar Republike Srbije, šta su nacionalni interesi, na koji način se to sve može postići. Tako da, kažem, suprotni ljudi koji su se našli u određenim društveno-političkim sferama koje ima, i da kažemo, nekako po ideologiji pripadaju. Koliko vi tih različitih tačaka imate?
ili to tajno? Pa ja bi sad sve da otkrivam, ali otprilike za nijansu manje nego koliko ima ministarstava, odnosno ne baš za nijansu, 30% manje nego što ima ministarstava trenutno u Srbiji. Koliko to? 14, 19, koliko ima se ministarstva? Pa, evo računajte, ako ima, ja više ne znam, 21 ministarstvo ili 24, da ne računam ove bez portfelja, tu je nekih 15-ak tačaka otprilike, svaka je posebna, pa... Znači, hoćete da kažete da onih 30% vlada ipak radi dobar posao? Pa to ste vi rekli, ne ja, ne, definitivno ne. Pa zato što nemate, niste pokrili tih 30, nije bilo zainteresovanih. Ja zaista ne vidim potrebu za ministrima bez portfelja, za ministrima, mislim, možda će me neko pogrešno razumeti, ali ministarstvo za dijalog ili ne znam ti ni ja šta, mislim, to su izmišljena radna mesta. I prosto ustupci koji se prave određenim osobama za njihovo političko djelo. Znači, ako sam dobro razumeo, vi ćete ići na 15 mesta, recimo, taj dan. U 9 sati ujutru krenete i treba do 3 popodne da obiđete svih 15 mesta, ali tako? Ne, nećemo mi obilaziti 15 mesta. Mi ćemo obići, znači, glavne institucije, predsjedništvo, Narodnu skupštinu i Vladu Republike Srbije, jer u Vladi Republike Srbije sede svi oni ljudi čije mi ostavke tražimo zapravo na prvom mestu, jer su nesposobni i nekompetentni. Vladu čine ministri. Dobro. I kad završite to sve, onda šta? I šta kada završimo to sve, kreću rokovi za ispunjenje svega što ćemo im tražiti. Dobro, čekajte sad, ali ja ako sam dobro razumeo, cijel protest se naziva generalni štrajk. Tako je. Pa gde se u te rokove uklapa generalni štrajk? Jel nećete vi, tipa, ne znam, doći iz skupštine, pa sad tamo blokirati sve, pa zvati ljude da ne rade, već ono da ulaze u štrajk, što bi trebalo, tako? Ili kako? Mi ćemo prvenstveno predati naše zahteve, jer mi želimo da mirnim i civilizovanim putem razrešimo dužnosti naše uposlenike, nakon čega ćemo se naravno skupljati ispred Narodne skupštine i nadamo se da će nas biti u što većem broju, kako bismo u toj nameri da stvorimo veliki pritisak i uspeli. A čekajte, šta znači skupljećete? Znači, predaćete zahteve, to me zanima, znači, hronologija, recimo, neko hoće da vam se pridruži. Sad, na primjer, da budem iskren, ja ne mogu zbog nekih obaveza, rano mi je ujutru da idem, jer imam neke druge obaveze, znači, u 9 sati ne mogu da vas pratim do 3 popodne, recimo, ali mogu da se pridruži, na primjer, ili neko hoće se pridruži u 1, ili u 3, ili u 5, nebitno. Hoće li biti toga, ili kad podelite to, malo se prošetate opet do skupštine, idete posle kućama i dolazite iduće nedelje. Kako ste zamislili to? Mi se nećemo šetati. Organizacioni odbor generalnog štrajka predaće dokumente na 3 različite lokacije odmah ujutru i verovatno i pre 9 časova. I od 9 časova ćemo biti zajedno sa pristiglim narodom koji tamo već najavljeno dolazi od 9 časova do daljnjeg. Šta znači do daljnjeg, do određenog roka koji ćemo objaviti u petak, gde čekamo da se naši zahtevi ispune. A znači niste se još dogovorili šta je to do daljnjeg? Nećete ostajati recimo kao ljudi što štrajkuju ispred skupštine već 280 dana, jel? Pazite, suludo je biti 280 dana. Ja se nadam iskreno malo drugačijem rezultatu. A vi očekujete da recimo koliko oni, ako sam sad, da sam vas dobro razumeo, znači vi ćete podneti zahteve, ako oni recimo u roku od primjer 10 dana ne ispune vaše zahteve, vi ćete onda ići u generalni štrajk, ili je štrajk počeo već? Štrajk počinje. Znači štrajk počinje svakako. A šta je za vas štrajk? To mi sad nije jasno. Štrajk je obustava rada, građanska neposlušnost. Štrajk je sve ono što mi nemamo ovde u Srbiji. Znači štrajk mi nemamo čak ni u okviru prostorija poslodavca. Znači, opšta građanska neposlušnost, odbijanje rada, blokiranje institucija, blokiranje ulica, narod je taj koji mora da se izbori za sva svoja prava.
ukoliko iz bilo kog razloga ne bude recimo naroda, pa sad malo je to i do naroda, ne do nas. Dobro. Ali sve će se odigravati, znači, na platovu ispred Skupštine, tako, tako i tu će tako biti šatori, pretpostavljate da ono... Tako je, bivakujete, što bi rekli ovi... Što kažete? Rekao, pretpostavljate se tu da bivakujete, što, tako... Tako je, tako je. Tako da, Dobro, ali sad, da li će ti, to što ste rekli, blokada ulica, gde to se blokira, samo taj deo u Beogradu ili pozivate ljudi u cijeloj Srbiji, to vas pitam. A vi sad mnogo pitate unapred, razumete, znači, zato i postoji ovo, da kažemo, ta veo misterija oko generalnog štrajka, jer do sada smo mnogo puta iskočili što pojedinci, što organizacije u silnim najavama šta će se sve dešavati, pa je to u većini slučajeva uglavnom osujećeno ovako ili onako, tako da ja bih voljela da sve to ostane ako malo u misteriji. Dođite u petak pa čuće se već od 9 ujutru kakvi su planovi bar za taj dan. Dobro, ajde probamo ovako. Rekli ste razne su tačke na kojima koje ćete da na koje skrećete pažnju i protiv koje hoćete se boriti. Evo sad smo imali na primjer jedan veliki takozvani ekološki ustanak, zapravo nešto drugo, ali nebitno, ajde da tu uhvatimo kao da je to recimo ekološki ustanak. Da li su vam oni dali podršku? Eto, to je na primjer što se tiče brojnosti, jedna od brojnijih, kako da kažemo, ove skupova koji je bio održan u Beogradu u poslednje vreme. Prosto moram da vas pitam, zato što toliko ljudi se, svi imamo iste probleme, ako sam ja dobro shvatio. Tako je. Ali ja vidim da tu postoji gomila nekih organizacija koje hoće to kao oni se bore i samo su oni u pravu i samo su oni jedini. I zato vas pitam, da li... Ne, zato ja vam pokušavam da mi precizirate pitanje, da uz nas stoje određene ekološke organizacije, doduše ne tako poznate kao što su Odbranimo reke, Stare planine, i moram da kažem da je njima zvanično upućen poziv već pre jako dugo vremena, na što su oni iz nekog sopstvenog razloga ostali nemi. Zašto je to tako, ja neću i nemam prava da ulazim, da, niti želim da se bavim tračarenjem. Prosto ne, sada pretpostavljam da nekih pristalica pitamo, znači zvanično ne, nije bitno, ne ulazim u to, zašto nisu, svačije pravo da se, jel tako, slobodne zemlje još uvek, barem deklarativno. Tako je. Dobro, a recite mi konkretno, recimo, evo sada ovako, svi smo negde u toj priči, ako sam dobro razumio, i vaša struka je tu negde slična, a šta je sa freelancerima? Jer vas oni podržavaju nekako, oni su onako svima bili najsimpatičnija grupa, barem do ovih zadnjih, vidim da i na ovim zadnjim protestima negde njih onako targetiraju da su oni kao najsolidniji, taj momak koji se izdvaja kao što priča ove njima i tako dalje. Jesu i oni bar stali uz vas? Kako? Pa oni se nisu kao udruženje izjasnili, odnosno zvanično ne stoje uz nas, dok deo njihovog članstva očekujemo 23. Kao neki sindikat iz vas. Jeste, ali ne mogu vam reći. Dobro, dobro, u redu. Pa ne, ja sad moram, pošto mi niste ne govorite, ja sad moram da... Ne, ja vas razumem, vaš je posao da me ispitate, a moj je posao da što manje kažem. Da mi ne kažete ništa, ne. Tako je, tako je. Recite mi, dobro, sindikati, super, a recite mi da li su stali poljoprivrednici, to ste spominjali kao poljoprivrednici. Tako je, poljoprivrednici, određena grupacija dolazi, kako je i najavljeno, ukoliko se nešto ne desi, ne daj Bože, međutim, za sada ništa još uvek nije zabranjeno od strane policije, policijska pratnja bi trebala da bude obezbeđena, a traktorima i poljoprivredne mehanizacije. A znači dolazi traktori u Beograd? Tako je. Opa, super. Tako da, eto, otkrila sam, još jedna novina. A recite mi jednu stvar, da li to znači da ćemo imati, ako se ne ispune uslovi, da bi onda mogli da imamo blokade putevima od strane zemljoradnika, jer oni su objektivno jedina ozbiljna sila koja bi mogla da zaustavi ovu zemlju? Pa znači, vi imate danas naftu od 160 dinara u proseku po litri. Ja ne znam više o čemu mi pričamo. U zemlji u kojoj je minimalna cena radnog sata 184 dinara, litar nafte košta 160, poljoprivrednici kasne sa setvom suncokreta,
pa procenite sami subvencije kome idu, koji su to tačno poljoprivrednici koji dobijaju neke pomoći, koji ne dobijaju. Dobro, ali vi nemam, ja se izvinjam što sam sprekinuo, ali apsolutno vas razumem i podržavam i obzirom da sam živio na selu izvjesna broj godina, ja razumem problematiku tih ljudi, ali ja ne vidim da se oni bune. Pa vidite, ovako, bunili su se, mnogo puta su se bunili, ali nekako kada se bune i izađu na ulice, nisu do sada dobijali neku veliku podršku. Pa obično su dobili batine. Da, izađu, blokiraju traktorima, puteve, autoputeve, onda ljudi koji nisu poljoprivrednici, njima to smeta, kao što imate i dan danas ljude koji protestuju i oni koji prolaze, kojima to smeta i tako dalje. Opet kažem, mi se nadamo ovde jedinstvu i solidarnosti i poljoprivrednika, i preduzetnika, i radnika, i sindikata. Naš poziv je svi zajedno, rame uz rame, pa sad, dokle će nas to dovesti, vidjet ćemo, ali se iskreno nadamo da ova država zaslužuje, posle toliko decenija katastrofe, da se makar narod ujedini po nekim određenim pitanjima. Vi ste neko koji ima, da tako kažem, dugačak staž u ovom aktivizmu. Pa, ne možda duži nego ostali, ali otprilike par godina. Ne sad nešto preterano. Pa dobro, oni koji su se ranije bunili, ušli su u establishment i sad se u stvari vi bunite protiv onih koji su se bunili 90-ih, tako da... Dobro. Ako ste to hteli da kažete, ne kao oni je 90-ih. Ne kao oni je 90-ih. Ali obzirom da su nam oni u vlasti, tako da je logično. Nemojte, molim vas, tu analogiju da pravimo. Ali, moje pitanje je sledeće, koliko ste uspjeli do sada da se za neki broj ciljeva koje ste se borili kao aktivista uspjeli da se izborite? Ne za mnogo. Pazite, stvari koje mi radimo su solidarne prema pojedincima kojima možemo da pomognemo na određene načine. Pri tome smo, da kažemo, od onih koji ne udaraju na to na sva zvona, jer hrišćanski je pomoći, ali ne mora se o tome trubiti gde god se stigne. Tako da, mi se borimo za socijalnu pravdu na prvom mestu, a to je vrlo teško kao cilj ostvariti suda. Vi možete pomoći pojedincu, skupiti mu novac recimo za kaznu ili za struju ili na bilo koji drugi način mu dati podršku, biti tu, ali je sve dok mi lečimo posljedice i to ne radimo samo mi, to rade mnoge grupacije, uzrok i dalje ostaje isti i ne menja se. I tako godinama mi lečimo posljedice očekujući da će uzrok sam da nestane. Problematika, opet pominjem, radničkih prava, reprezentativnih sindikata, represije, neisplaćivanja minimalca, čak ni minimalca, nejednakih prava, sve su to razlozi da se okupimo i da, uz sve ovo drugo, naravno, što sam rekla, i da se sutra zajednički borimo. E sad, najhipotetički da postavimo jedno pitanje. Recimo, vi podnesete to i oni pristanu na vaše uslove da daju ostavke. Fantastično. Šta će biti onda? Onda će biti ono što treba. A ili to skriveno? Onda će, ne, nije skriveno, naravno, mi se svi zajedno priželjkujemo taj scenarijo, to bi bilo onako neverovatna stvar. Na našu žalost, pitanje je koliko uopšte moguće da se tako nešto desi. Zapravo tako je, ali mirnim putem mi predamo, oni kažu, jeste, vi ste sve u pravu, ali ajde, petak, pijaći dan, možda da, postoji nešto što bi se zvalo tehnička prelazna vlada, koja bi imala zadatke da... Ko bi formirao tu vladu? Pa
Vi opet mnogo pitate, ja vam kažem dođite u petak. Svi će se ti govornici naći za govornicom, pa će predstaviti sve to što oni imaju da kažu. Formirala bi se neka, da kažemo, ta prelazna tehnička vlada koja bi imala zadatak da malo sredi tu zakone, da sredi izborne zakone i da raspiše nove izbore, pa po nekakvim, jeli, malo drugačijim kriterijumima u odnosu na one koji važe do sada. Pa bi onda ljudi, ajde da kažemo, koliko toliko bili slobodni da biraju zapravo šta im se sviđa, a ne samo ono što im je nametnuto. Ako sam vas dobro razumio, hipotetički, kad bi oni sad recimo pristali, pa se desi ta prelazna vlada koju vi spominjate, onda bi opet došle one iste stranke koje sad imamo, ali tako, koje su sve već prošle taj ciklus vlasti, ali tako, ako bi slobodni izbori, kako vi kažete, i onda bi opet mi birali od goreg gore, ili manje zlo, ili tako dalje, ili bi ta ekipa vaša koja stoji za generalnog štrajka se prijavila kao, da tako kažemo, kao neka stranka i onda bi vi preuzeli vlast. Znači, onda bi imali, ako se dobro shvatio, neki novi DOS ili tako nešto. E, vidite ovako, ovde se nikako ne radi o preuzimanju vlasti. To je ono što mora svima da bude jasno. Znači, nikoga od ovih ljudi ne interesuje vlast. Mi imamo svoju decu i mi se zbog svoje dece borimo za tu promenu sistema koju su već 2 godine unazad izlizali i tu sentencu kogod je stigo. Promena sistema ne znači samo isključivo promenu vlasti i rotaciju u foteljama, da jeli, ode ovaj, da dođe onaj, da se ne izrazi na bilo koji drugačiji način niti vulgarno. Ideja je da se korenite promene naprave. Da bi se korenite promene napravile, neki osnovni zakoni, pa i Ustav, znači na kojima počiva država Srbija, moraju da se promene. Između ostalog, ne bi moglo da se glasa, evo da kažemo, kad već idemo hipotetički u tu priču, ono što bismo obezbedili jeste glas za ličnost. Što znači da ako se vi kandidujete u svom gradu, u svojoj mesnoj zajednici i tako dalje, ne postoji mogućnost, mislim, ne postoji mogućnost da vas neko negde stavi na listu ili vi stavite nekoga na listu. Imate kao sada recimo Aleksandar Vučić za našu decu, pa imate 250 poslanika, pa vi glasate za listu, nemate pojma ko su ti ljudi. I naravno postoji još nekih drugih informacija koje, opet kažem, dođete u petak pa ćete čuti, ali hipotetički to je to. Vi imate pravo po Ustavu da birate i da budete birani ukoliko ste punoletni građanin, i to se određenim ljudima ne može zabraniti osim onih kojima se dokaže krivična odgovornost. I nadamo se u tom prelaznom tehničkom periodu usvoji ovaj zakon o dubinskoj lustraciji, pa ja se nadam da sam vam više odgovorila na vaše pitanje nego što ste me pitali. Ne, sjajno ste mi odgovorili. Sad ja moram da vas pitam nešto, pošto vidim da vas podržavaju i izraziti liberali. E sad, kako se to uklapa sa tom pričom? Pošto vi zaista pričate socijalnom pričom, a oni su izraziti liberali, znači ljudi koji su za ovu varijantu, čak i goru varijantu od ove liberalnog kapitalizma, gde je apsolutno nikakva prava nemaš, svako može da radi šta hoće. Znači, kako se to uklapa? Kako se oni uklapaju u tu vašu priču koja je za sada, ovo što sam čuo, izrazito socijalno? Pa evo ovako, ja ću sada budem prilično direktna i vrlo verovatno vrlo bezobrazna. Mi imamo problem u Srbiji što smo mi izrazito politički nepismeni i prosto volimo da se priklonimo negde iako ne znamo šta je to nešto. Da li je to levo, da li je to desno, da li je to liberalno, da li je to levičarski, da li je to desničarski, da li je to centristički. To su podele koje su u Srbiji onako ad hoc i uglavnom onako, ajde da kažemo, neću praviti dalja poređenja. Kad vi kažete izraziti liberali, možete da mislim, ne znam sad baš na tačno na koga mislite, ali liberali možda u smislu nekog shvatanja društvenog,
Kapitalizam je nešto otprilike protiv čega se mi ovde mahom borimo, bar protiv ovog feudokapitalizma koji je u Srbiji. Liberalnog zapravo. Tako da, ne, kažem, ima nas raznih, ali neki ljudi se svrstavaju u određene grupacije, iako zapravo izistinski ne pripadaju tamo ni ideološki, niti bilo kako drugačije. Ne hipotetički da pojasnim ljudima i ovo da vam ja pojasnim pitanje. Vi meni hoćete kažete da čeda nije zapravo čeda, nego se folira, da je on više onako socijalna priča, a manje, kako se zove, izrazi to nacionalni i ono totalitarni kapitalizam. Ja, vi hoćete da mi kažete da čeda podržava generalni štrajk? Ja sam vas naveo, ne, rekli ste da nećemo o imenima, jel tako? Mislim, ja mogu da, ali... Ne, ja vas pitam, pošto sam ja onako izrazito sad šokirana ovim pitanjem. Ne, nisam rekao da vas lično čeda podrža, ja sam samo naveo to kao primjer. Vi kažete, postoje ljudi koji to nisu, ali ako neko ko je izrazito liberalni, znamo da je ranije se svrstavao u taj korpus, još uvek je, i vidim da vas podržava, naravno sam kao primjer za čeda, mi hoćete kažete šta znači, on se folira da je to, da je on zapravo levičar, da je on zapravo neki, kako da kažem, ono, dobrica, u stvari nije kapitalista, onog najodvratnijeg tipa, šta? Vidite, postoji još jedna mešavina ovde u Srbiji, ljudi koji su i za kapitalizam i za socijalizam. Znate, to je ona varijanta, ja bi da budem jako bogat, ali da mi i komšija ne bude gladan, pa ajde nešto da učinim i po tom pitanju. Pa mislim, ne znam kako drugačije. Da su naši ljudi koja će budu bogati i komšija sjete. Mislim, hipotetički sad sve govorimo. Tako da ovo jedna, baš ste me zatekli sa pitanjem. Znači, rekli ste široki dijapazon ljudi koji podržavaju. Zato da se pitam, jer ako pričamo o socijalnom, onda će neko da vam kaže, evo sad se pojavljaju famozne petokrake, znači koje opet kruže Beogradom, zato sam vas i pitao za ove zeleni taj takozvani ustanak. Znači, da li onda znači da... Zašto mislite da, izvinite, zašto mislite da zeleni ustanak ima ikakve veze sa petokrakom? To je sad isto pitanje. Zato što je njihov simbol. Zato što im je simbol petokraka, koliko ja vidim, tako bio sam tamo... Koliko se ja sećam da im je pesnica ovaj simbol. Pesnica i, pa pazite, ovde je sve... kod nas je sve ludo, zapravo histerično najbolje ruku. Pa onda imamo i nacističku tu pesnicu, jel? Antifu. Da. A imamo sa druge strane, kako se zove, i tu famoznu petokraku, u kojoj je onaj neki simbol, neke tri, one kao simbolišu, valjda, ne znam, triglav ili šta već, i unutra ona vodica. Nisam ispratila, pa ne znam, ona moja greška. Pa, sticam okolnosti, bio sam tamo pa se snimio, znači, ono što je mene, moram da priznam, malo šokiralo, vidim da su to dva simbola koje se furaju, mada ta zelena pesnica više, ali tako znači. Vidite ovako, u državi Srbiji vlada jedno, ja se nadam, razmišljenje, onako, da li sam socijalista, liberal, demokrata, kolumnista, znači dobro, naprednjake baš nećemo, znači pa sad da idemo čak u sve moguće branše i seksualne orijentacije i tako dalje, veroispovesti, kao šta mi vrede sve te podele ako sam ja gladan. Tako da i liberal može biti gladan, bez obzira kakav bi bila njegova ubeđenja i njegov neprijatelj, ne može biti neko drugačije ideologija koji jedan i drugi imaju po maksimum 20 eura novčaniku i ne znaju kako će da preguraju narednih par dana. Pa vi poznate baš bogate ljude koji imaju po 20 eura. 20 eura, da, nevjerovatno. Komilu njih koji nemaju stotinjak 200 i to je to. Nažalost. Recite, pa ne, zato vas pitam, jer zato mi je nejasno, eto, slušao nekako uvijek i samo moje pitanje generalno su tako da to su uglavnom ono što me drugi ljudi sugerišu da pitam, što ljude generalno zanima, ne onako šablonski, nego prosto, jer meni je, zato vam kažem, nejasno mi je, neko bi rekao, pa dobro, čekaj, to što vi pričate, to je neka socijalna priča, kao, da li onda treba, ne znam, da se družite više sa Dačićevim socijalistim, njegovom ekipom, ili ne znam, sa žutima, to je taj neki, oni se vode kao taj neki levi centar, jel? Nemojte, molim vas, centar je centar, centar je samo jedna tačka, znači nema levi, nema desni. A što se tiče Dačića, pa ja bih rekla da je gospodin Dačić zajedno sa
sa svim svojim saradnicima, jedan od najvećih kapitalista u Republici Srbiji, samim tim je neprijatelj celoj toj socijalnoj priči i verujem da ga oni koji su nekada pre 30 godina možda i bili s njim rame uz rame, da bi ga danas najrađe voleli videti nekako malo drugačije nego do sada. Tako da ta stranka za sebe ima samo i za sebe samo to ime nesretno koje koristi i koje treba zapravo oduzeti. Znate zašto spitam? Zato što postoje neki zaista divni ljudi koji se bore za prava radnika, ali su i oni sami obespravljeni. Postoje ljudi koji su zaista za socijalnu priču, ali kod nas jednostavno taj, kada vi kažete socijalno, to je odmah vezano za socijalističku, recimo, stranku. Većina ljudi će da kaže, ma daj, pusti me, kao to je ono Slobina priča, ne znam, fuj, tako dalje. Ali iz tog razloga vas pitam jednostavno, a obzirom da ste vi aktivista već duže vreme, da li očekujete i koliko je realno upravo zbog toga što narod prosto ne udubljuje se više u to što se priča, nego se uhvati odmah za jednu ili dve reči. Ja to gledam i na kanalu, znači malo koji je dalje od naslova. I onda jednostavno koliko će vam to biti hendikep, jednostavno to što vi govorite, prava radnika, kada danas više nemamo maltene, nemamo ni klasične fabrike, nemamo ni klasične ovo što imamo, pa, to su vidite ovako, više tako, robovi nego radnici. Ja se slažem, međutim ono što možda vi ne znate jeste da se i ti radnici robovi, među njima se nađe neko ko bar za malo pokrene tu radničku svest. Ne znam koliko ste ispratili proteklih meseci, TIS Automotive je imala u formiranju novi sindikat, pa je tu nastala jedna opšta katastrofa momku koji je bio u osnivanju tog novog sindikata od strane drugih reprezentativnih sindikata, svašta je tu urađeno, momak je čak bio dobio otkaz, sada je vraćen nakon sudske odluke. Vrlo je teško danas u ovakvom sistemu organizovati nove neposredne sindikate koji će se zapravo boriti za radnika, da nam ti sindikati ne služe da se naruči preko njih zimnica i ogrev za zimu, već da zapravo budu tu da zastupaju nešto, da zastupaju te kolektivne ugovore, da se bore za što je mogući bolji položaj, tako da bude se ljudi. Takođe i u javnim preduzećima postoji dosta, da kažemo, novih malih sindikata u nastajanju, gde su neki ljudi rekli dobro, više je dosta. Postoje javna preduzeća koja, recimo, čak radnicima ne isplaćuju ni minimalnu garantovanu cenu, odnosno prema platnom listiću, to je nešto što je za nevericu. Ako vam je 184 dinara skoro radni sat, oni isplaćuju i duplo manje, pa razliku do minimalca nadomešćuju kroz nekakve bonuse ili nekakve druge izraze koju su smislili, pri čemu se smatra da ne uplaćuju PIO fondu sve ono što bi trebalo, bar na taj nesretni minimalac, i onda radnici naravno traže način da zajednički uđu u sporove sa tim preduzećima, a samim tim i sa državom koja prećutno sve to i odobrava u celokupnom ovom sistemu. Tako da nije da nema nade, ima nade da se nešto menja, ima nade da svi krenu da se bore, i da međutim borba podrazumeva i odgovornost. Ništa ne znači sutra izaći na ulicu i reći mi hoćemo to i to, ukoliko ne postoje pojedinci ili grupacije koji će to i to da preuzmu na svoja leđa i da to i to sutra i ostvari. Al' tako? Mislim, evo, ako uzmem u obzir sve ove proteste, sad izvinite što ja, ali prosto moram neke stvari da ispričam. Ako uzmete protest u kome se vi borite protiv nečega ili za nešto, i ako vi nemate alternativu, ukoliko vama država nije u stanju, ova vlast smo skapirali da je toliko nesposobna, da kako uopšte tu ostaju i opstaju, fascinacija za sve nas. Vi morate biti svesni da morate preuzeti rizik
čak i rizik od neuspeha da to što vi nudite sprovedete na delu. Da li je to neki novi zakon, da li su to neki novi propisi, da li to što vi želite, zapravo vi možete da ispunite. To je pitanje. Zato se generalni štrajk izrazito razlikuje. Jer mi ne štrajkujemo samo tu da kažemo došli smo, pa sad kad ih oteramo, ako ih oteramo, sad ćemo da plačemo, ne znamo šta ćemo dalje. Ne, mi znamo šta ćemo dalje. Samo se nadamo tom prostoru i nekom civilizovanom razgovoru, što bi se reklo, otkazu ugovora o radu pojedincima iz državnog aparata. Vi ste malo pre rekli nešto što je, kako da kažem, jezička, pa samim tim nelogičnost. A to je da su oni nesposobni, toliko su nesposobni, pa kad su toliko nesposobni, kako tako čvrsto drže vlast i prosto objektivno nema šanse da se legalnim putem skinu? Pa nesposobni su za nas. Izvinjavam se. Za ono zašto služe, a to je da stoje na vlasti i da čuvaju sistem. Tako je, da, oni su troglavi psi ovog sistema, svaki pojedinac. Ja se izvinjavam ako je zazvučalo drugačije ove lapsus lingve. Da, oni su sposobni za sebe i za svoju ličnu korist, a za narod baš, čak i kad im se pokuša pomoći. Ali onda imamo drugo pitanje, a to je možda i ono što kažu pitanje od milijuna dolara. Realno većina naroda, kada gledate tako, većina ljudi je zaista u problemu, socijalnom problemu. Međutim, vi nećete im naći puno onih koji su spremni da se pobune. Da, nažalost, nažalost i to je istina i mi se sve nadamo da će taj prag trpljenja da konačno popusti, jer nekako smo indoktrinirani u toj rečenici ćuti može i gore. I svaki put, i šta god da se desi, aj kao ćuti, može i gore. Međutim, ono što je moje pitanje svim građanima Republike Srbije, pa dokle više? Šta je to još sve što treba da se dogodi? Šta je to, kakva je to nova afera? Kakva je to nova krađa? Kakva je to nova malverzacija koja treba da se dogodi u Republici Srbiji? Znači, govorimo, šta je to što tačno vama treba da se dogodi? Pa da kažemo, granica trpljenja je pređena. Mi svakodnevno imamo neke nove afere. Ali tako? Znači, svaki dan se nešto dešava. I svaki dan je to jedna opšta katastrofa kad vi to pogledate sa stanovišta običnog čoveka. Ko normalno ovo može da doživlja i preživlja ove vesti svakodnevno? Od pukovnika koji se izbacuje iz stana, pretnji samoubistvom, porodice koja preživljava katastrofu, Biljane Srbljanović koja zastupa skroz drugu priču i mislim to su jedne onako izuzetno ružne stvari. Prosto to su načini kako se guši solidarnost. To što gospođa Srbljanović radi, nakon toga ova priča sa Palmom, pa onda prethodno imamo na desetine i desetine afera, dokle više, kriminalne strukture, koruptivna vlast i ne samo ova vrhovna vlast, nego na svakom, na gradskom nivou imate sve te katastrofe, dokle trpite? Šta je to što još treba da se desi ovde? Znači, videli smo podvode, maloletnice, kradu, ucenjuju, ubijaju. Mislim, da ne pominjem sad, znači, Cvijana i sve što je se desilo. Znači, šta još to treba da se desi tebi, državljanine Republike Srbije, građanine drugog, trećeg reda ili kog, jer ti nisi građanin prvog reda? Šta je to? Mislim, evo, mene isto to zanima, ja sam godinama na ulici. Godinama. Čak i onda kada nisam morala. Ja kažem, pa kao moramo se boriti jedni za druge. Moramo se boriti jedni za druge, solidarni jedni prema drugima i ne dozvoliti da nam se te minorne razlike umešaju u budući život. To je sve zato što su ljudi besni i nezadovoljni.
I mislim da ne znaju više... Znači, će besa na komšiju. Pa, vidite, kad ste besni na nešto što vam u životu fali, kad ste besni zbog toga što ne znate kako da platite kredit, znači ja sad fokusiram, što ne znate da ćete moći da proslavite Vaskrs, što ne znate da li će vam moći rođaci, prijatelji koji su u inostranstvu da dođu sada, da li će morati u karantine ili neće morati, ili... Hiljadu razloga je danas, u današnjem vremenu, zašto je čovek besan. Nemogućnost da se to kanališe na pravi način i da vratimo svoje živote sebi rezultuje time da smo mi besni na okolinu, besni smo na bližnjega svoga i otprilike smo u varijanti da ono, komšiji crkne krava, bolje njemu nego meni. Mi sami od sebe moramo menjati tu svest, jer nije ni vama, ni meni, komšija u suštini ni za šta kriv. Ni za isteklu registraciju, ni za ovo, ni za ono, i on ima svoje probleme, kakvi god da su. Tako da, ako pođete od sebe, pa komšiji pridržite vrata, odete nekoj starijoj komšinici u prodavnicu da kupite hleb jer ona ne može ili se možda boji pandemije ili ko zna šta već, učinit ćete neko dobro delo, a to zapravo ne košta ništa, a nekom ćete izmamiti osmeh na lice. Tako počinje solidarnost, tako što decu naučimo da starijima kažu dobar dan. To su neke osnove, mene su tako učili. A vidite sad, ja imam drugi problem, moj djeca kažu pa ja neću da mu kažem više dobar dan, on me ignoriše. Znate kako kažu, upornost i gvozdena reč, lepa reč i gvozdena vrata otvara. Ima nas raznih ljudi, ima nekih ljudi koji ni pre 150 godina nisu bili solidarni, ni pre 50, i uvek je bilo i uvek će i biti takvih. Ali mi treba da na te ljude gledamo kao na sporadične pojedince i zapravo da nam društvo bude tako da nam je to čudno, a ne da nam je normalno. Treba da nam bude normalno ako je neko u nevolji da mu pomognemo. Treba da bude normalno da ako je se nekome pokvario automobil pa on tu stoji, da ga ne psujemo zato što pravi gužu, nego da izađemo pa da vidimo jel možemo pomoći i na koji način. Od toga u suštini sve kreće. Male stvari koje vas, osim lepe reči, osmeha i možda malo vremena, ne koštaju. Niste li malo više idealista nego što je to pristojno u današnje vreme biti? Pa izgleda da jesam, da meni često neki prijatelji umeli da kažu, kaže ti si baš ono kao koji iz pesme, kaže za ideale ginu budale, ali ja takav svet želim svojoj deci i to je nešto čemu ja stremim i čemu se trudim, uvažavanju, poštovanju, dobročinstvu, bez pompe, bez reklame. To je nešto čemu bi svi trebali da stremimo. Kada ste spominjali ko sve podržava vaš generalni štrajk, rekli ste, i ako sam dobro razumeo, neki pripadnici određenih verskih zajednica, sam dobro shvatio? Ne, ja mislim da ja to nisam nijednog momenta rekla. Ovo je prvo zato što to ne bi bila istina, jer ja to zaista ne znam. Da li verske zajednice podržavaju? Ako podržavaju, super, to bi bilo sjajno, još bi bilo... Znači, nemate podršku ni jedne od verskih zajednica, niko nije prišao od sveštenika, nismo ni tražili, ne, nismo ni tražili, prosto, Možda smo i tražili? Možda smo možda i mogli da... Evo, često spominjali da je to hrišćanski nešto i tako dalje, da je to, i slažem se, znači, primjereno hrišćanskom moralu, ali... Zar nije čudno onda da jednostavno niste tražili podršku? Dobro, ali evo sad ja vama postavim pod pitanje, koje bi to tačno, da kažemo, verskoj zajednici se trebalo obratiti za podršku? Da li mislite na zvanične, kao što recimo Srpska pravoslavna crkva? Da li mislim na satanističku crkvu? Ne mislim, imate dovoljno zvaničnih konfesija ovde da ste smogli bilo koje... Hajde da kažemo one osnovne tri koje su ovde dominirajući. Pa i ovde ste me zatekli sa pitanjem, ne, nismo se obraćali verskim zajednicama.
Verujem ja sad ovo iz ličnog stava, tako da ne mogu govoriti o drugim učesnicima, organizatorima. Smatram da je vera lična stvar. Da je to lična stvar i da naravno da su dobrodošli i ovaj i iz verskih zajednica da podrže ovu priču i da podrže svoj narod i svoju pastvu. Prosto, eto, ne znam šta bi drugo rekla. Znači, bili bismo zahvalni na svoj podršci bez obzira na veroispovest, jer ja dolazim recimo iz sredine u kojoj je sve mešovito, pa ne mogu da kažem da pozivam samo Srpsku pravoslavnu crkvu i njeno sveštenstvo ili ovaj samo katoličku i njeno sveštenstvo. Mislim da ne ulazimo dalje, ovo je onako baš... Znam, ali šta vam je tu spektakularno mešovito, šta vi tu imate više nego Beograd, mislim, imate me te priče. Pa malo smo, ja bih rekao da smo malo ovaj... Ma niste, niste to, samo želite da budete šareni, niste, sigurno niste, pa nemate, ne možete biti šareni u Beogradu, to je... Ali ja vas pitam, znači potpuno je svejedno, ne želim, nego prosto vidim da sve su socijalna, do sada smo pričali o socijalnim pitanjima, nekako ta socijalna pitanja, pomoć drugome je u suštini pomoć bratu ili sestri je u osnovi bilo koje vere, ako sam dobro razumio, tako da uklopili biste se, znači, bilo koju, zato kažem, nekako mi je to bilo logično, ako ste već za to da trebamo da se pomažemo, nekako mi je to logično da je tu negdje crkva, koje god boje ili zvuk. Toliko smo se u ovoj državi koja nas zatrpala papirologijom i administracijom i sami verovatno bavili papirologijom i administracijom, tako da nikome nije palo na pamet, verujem. A s druge strane, hvala vam što ste me podsjetili, imam još malo vremena, pa... Da, da je logično nekako, onako, kad pričamo o socijalnom, o pomoći bližnjim svom i tako dalje, nekako mi to onako deluje vrlo... Apsolutno se slažem, pa hvala vam na podsjećanju. Nema, ako trebaš, koja ideja da ću... Ko financira ovu vašu priču? Mi, soleri. Mi idealisti. Šta to znači mi idealisti? To znači da mi idealisti, ovako ko što sedimo vi i ja, sedne nas koliko nas ima i proračunamo koliko nam treba para za ovo, za ono, za binu, za ozvučenje, za transparente, za svašta nešto i kažemo aha, ili ima to negde jeftinije, pa onda zovemo, pa onda se cenkamo. Znači, iz ličnih džepova od naših plata, naših prihoda, ljudi koji su u organizacionom odboru generalnog štrajka i podržavaoci otprilike tu par još njih, učipimo se, što bi rekli ovi mlađi, učipimo se koliko ko može i koliko ko ima. Koliko vas je koštalo sad ove štrajke, pošto ste, koliko sam se razumio, jedan od njih koji je plaćao, znači znate koliko je to, koliko sad košta iznajmljivanje bine, razglasa i svega toga u centru grada? Pa ne znam koliko košta iznajmljivanje bine, zato što mi binu pravimo. Znate, mi pravimo štrajke, kod nas ima jako puno radnika i svašta nešto, pa smo procenili da nam je jednostavnije i jeftinije da mi tu binu napravimo, kako tako, nego da iznajmljujemo neko određeno vreme koliko bi nam već bilo potrebno. Tako da, uz pomoć štapa i kanapa, ako imate dovoljno volje, ne košta to nešto preterano, ajde da kažemo, puno. Znači, sad ćemo vidjeti koliko će to koštati za dalje. Sad da vam dam neku cifru, znači nije to ništa značajno, da se vi pravite od nekih par stotina do hiljadu eura. Znači, govorimo o toj priči, možda koji euro preko. Da su to neke... Dobro, istina vama, ako puste traktore, ako oni dođu se pri kulicama, onim kombajtom gore, možete se uvek popeti i od toga napraviti binu, stoji sve to. Pa dobro, bit će zanimljivo u svakom slučaju gledati kako pravite binu na licu mesta. Pa, pazite, to je sve... A da li vam se neko ponudio da finansira to sve? Da li je bilo ponuda? Koliko ja znam da nije. Znate, koliko je meni poznato, ne. Prosto moraju svi da sve te ova priča baš ne odgovara, recimo, tim, ajde da kažemo, nekakvim potencijalnim financijerima. To nije, on je priča koja održava sistem tu gde jeste.
Ovo je priča koja menja sistem, zato mi tako uz pomoć štapa i kanapa radimo sve to što radimo. Mi nemamo nikakve podrške sad, ajde da kažemo, odnekle sa neke strane. Čujem tako, mnogi nas upoređuju sa koje kime i pričaju razno razne priče. Ja uvek kažem, evo, vrata su vam otvorene, izvolite, dođite kod nas na sastanak pa da vidite s čime mi to tačno raspolažemo. Interesantno je da oni koji su najglasniji, oni se uglavnom, nikad se ne pojave. Hvala puno što ste me pozvali, ja bih još jednom da se zahvalim i vašim gledaocima i da pozovem sav solidarni narod, znači sutra petak 23. ispred narodne ili kako je neki vole zvati i nenarodne skupštine, da je povratimo narodu. Čekamo vas da stanemo rame uz rame.